Danas će tokom ove njihove posete biti predstavljene aktivnosti koje su realizovane na projektu, kao i rezultati postignuti u domenu zapošljavanja mladih. Osnovni cilj ovog projekta upravo jeste podizanje zapošljivosti mladih, ali kroz jedan model međusobne saradnje između lokalne samouprave, kompanija, škola, nevladinog sektora, pa je zbog toga i na ovoj panel diskusiju bili su pozvani predstavnici svih ovih sektora i zajednički se razgovaralo o tome koje su to deficitarna zanimanja, koji su to problemi u zapošljavanju mladih, ali i koje su to mere podrške koje se pružaju kompanijama po ovom pitanju. Svakako među tim merama jeste i mera obuke na radnom mestu koja se sprovodi upravo putem ovog projekta Znanjem do posla. I ova mera podrazumeva obuku lica direktno u kompanijama kod poslodavaca uz obučene mentore. I u prethodnom periodu, prethodne godine, kroz ovaj program prošlo je 40 mladih ljudi za 6 deficitarna zanimanja. I posebna sredstva izdvojena su i za podizanje zapošljivosti teže zapošljivih ranjivih grupa. Konkretno na našim projektima to su bile mlade Romkinje bez obrazovanja ili sa samo završenom osnovnom školom i 80 njih je dobila neku vrstu podrške za sticanje znanja i veština koje poslodavci traže. Ono što jeste pokazatelj dobro urađenog posla i pokazatelj dobre mere za podizanje zapošljivosti mladih jeste to da je više od 50% polaznika koji su završili ovu obuku sada i našlo zaposlenje kako u onim kompanijama u kojima su pohađali obuku, tako i nekim drugim kompanijama iz sličnih sektora. Svakako oni koji to u ovom trenutku nisu, ovako stečena znanja i veštine kroz ovakve programe daju im mnogo veće šanse da u budućem periodu lakše dođu do posla.